nisu išli. Siđu, ljudi. Morate nam malo vremena, ne možete jako. Dobro pivo. Znači, iznad, ide konja, ruke ispred, ravno. Šešir se malo na kri... E, nemoj se plašiti ako krene trčkarat. Na, zato se dižeš na noge, da ti ne aromatiziraš. Da, da. Može. To je ovo nešto fenomenalno. Znaš koliko se voli? Vidje. A da, a ti si nasa peta. Od Majo i ti, dođi. Dođi, od Majo. Dođi ti Majo, dođi. Od vam. Otkud ti ste, dođi. Neću tu, odi ovdje. Od. Pa ti si moja guzka, pa jesi. Pa da, moja prijateljica. Jesi moja prijateljica. Pa da. Sad bi se i druge mazle. A ne, ova posebna, boji me se uopšte. Čuj. Ma ona je moja prijateljica. Pa da, ti mene malo. Ima li ime? A, Kristina? Kristina si. Kristina, Kristina, Marijeta i Marijeto.